Vidi, ja imam povjerenja u Boga, ali isto zaključajem džipa. Šta ja znam, ko si oklesi, ko te šalje? Nisam to očekivala. Nisam ni ja sebe očekivala. Znaš koliko ga ima na poslu? Kigaća u Porničin. Znaš da će biti s Bogom Bosna oda u Sarajevo. Ja te molim samo jednu sitnicu, a ti mene tu da čačkaš nos. Pa čačkaj ga. U to ti je jedini način da uniđeš u sebe. Pa, i ja da sam muško zvala, bi se Duško moje mrčila. Je, dobar je. Dobar, samo ne znam na koga je. Mater mu luda, ki kupusa, čača glup, ki rezervno kolo od prikolice, Boga draga. Vidit gradilište ne znači biti direktor. Kišta stajanje u garaži ne znači da si parkirani avuto. Šta sam ja tebe rekla? Jesam li ti rekla? Ako nešta ne znaš, da mene zovneš. Ako ja nisam dostupna i ako nemaš u glavi, onda se ima na Google. Ti da se osloniš na planinu i ona bi se srušila. Bože moj. Ti na mene nisi bacio ciglu, nega ciglano. Šta je ovo? Ali znadeš koga su klale zmije i muštara se boji. Ja lipo se vozim u auto i cijelo vrijeme razmišljam koja si ti moja kiša budala. Pa nis treba troši benzin, to sad ti ja moga reći. Hvala dragon Bogu. Ajde. Oj, je, prodajem kuću s pogledom na prozor. Pa bože moj, kako ja mežem sanjat bolje sutra kad svi oko mene rču. Mrčila. Amerikanci svoje ljude šalju na mjesec, a ja ću tebe na mjesec i na još koju godinu. A je se naša pajdaše, ako su ovo biznismeni, onda sam ja mene liza. A da više zaveži o tu jezičinu, bogatila prdaš bez veze. Bože bogatila. Pričini više, bogat, pričini više. A ko ti dade diplomu, puška ga ubila. Ubila se o sposobnosti. Čovječe, da sam ja o to uvitela, ja bi već prokopala tunel Kikovica u Oštrovica. Jednica jedna, dođe tvoji 5 minuti, onda te sad stanje. Boga mi draga, ti bi luk ne treba da zaplači. Kasi. Mala, ajde pas da te ne ujti kiša, da te ne otpane u tu fasade, ajde. A o to ti završaj ih živnost i građevinu, jel? Za vas je astronomija. Ajde, astronautu moj, ti malo proletaj među ovim mojim dječkima da im digneš moral, o to jedino što znadaš radit. Ne gledaj, za auto treba kikiriki, o to ti renta kar. Svi vozu, svi toču, svi iznajmljuju, ali mora izgledat ki prije vožnji. Izgleda smo pronašli svoj hrvatski spomenik. Pa dači bi bio nega hrvatski, nije kinijski. Šta je tebe čoveče? Di god zaprpaš naćeš neki kamen, jel iz vrimena Mutemira, Juremira, Prcemira. Šta bi narod treba bi letit? Ništa onda ne bi bilo sagradi, to svi bi živeli na gradu. Amo to zalit betonom. Šta ste blenili? Prošla je sad kulture i zemljopisa, iđemo, ajde. Stikaj mi to. E, pave, da voda te čuka za mja u kop. Uvijek postoji jedna budala više nego šta se računala. Slušaj ti, šta namjesto lopatom pudar lipiš na se, ujte se posla. E, keseriš se, skini od ti puder, meže biti da se iznadamo, a? Majmunice jedna. Znadeš di ti trebaš ići radit? U Dubaji. S tom nosinom, kad paniješ na njega, odmah ćeš naći naftu. Zamisli ti, oni gubaš pijani, on će mene ucjenjivat. On se razumije u kulturu. Naše neku kamenčugu nacrtana slova. I on govori da je od to stoljeća sedmog. Loži. Šta ste njemu rekli? Ništa, šta se mene tiče. On meže o to uzesti nek sebi ugradi u šank, ako mu se tliko sviđa. Ja s o tim ništa nema. Ne znam, ja samo čekam da me iscije još zovu na informativni razgovor da vidim jesam li šta zgrišila dole među njim talibanima. Treba njemu jednu odgojnu, motikom ga zdimit po glavu urde. Sjeke, to je zadnja metoda, razumiš? Poklijete pare. Tetka ti daje džeparac od penzije, jel? Bože moj, najteže se namišća iz čaše na pamet. Zaruke. U tim godinama, garibi. E, Boga me draga, jake su pozivne vode gori u kamenjaru, a? E, sti romantična, keep up, Boga draga, pa šta ima veze, volu se ljudi, nek se ženu, šta? E, čujem da se priča po selu da je mlada nevina. Dobro, nevesta, šta je tebe, ti si kje vrimeska prognoza, juče nas ne volu, danas nas volu, dobro je, dobro je, prikini. Ko ste vi? Ja sam zata kraljica Elizabeta, bože moj. A znadaš li ko je predsjednik državi? Zašto sad pitaš gluposti te? Pa zato da vidim u kojem je vrimenu zaglavita i u kojem državi. Ne znam. Dobro, a koja ura tuča u podni? Ona mora hitno ići u doktora.
Puno je dobroga zdravlja, samo slaba pamćenja. Uvijek na kraju tunela postoji svitlo. Samo pazi da ne bidne vlak. Čipe. Ajde, Boga, nema ništa. Znadam te, Puško, kad si pištol bio.